Moj večerašnji gost je jedan vrlo zanimljiv čovjek iz Niša, Vladimir Popović se zove, koji posljednjih meseci vrlo uspešno sa još dva prijatelja sprovodi pravu Kulturbunt akciju u svom gradu, pa i puno šire, zahvaljujući pre svega internetskom uspehu njihovog diskografskog lejbla Black Planet Recordings. Recimo i to da je najnovije izdanje sa etikete Black Planet EP There's Someone at the Door kruševačkog eksperimentalnog dueta Two Totems. Black Planet ili ti Crna planeta polako ali sigurno zahvata medijsko nebo Srbije. Počelo je onako spontano, jel? Dok odjednom posljednjih možda mjesec, dva dana ne doživljava pravi klimaks, ta neka priča. U stvari, sve je poteklo od želje da se bavite muzikom, pretpostavljam. A onda je ova najnovija neka nabačena tema po medijima zapravo formiranje i kompletnog udruženja koje će se zvati... Crna planeta. Da. Reci mi nešto najprve o udruženju, pošto mi je to interesantna tema zaista. Moram da počnem prvo od, malo da pomenem, Black Planet Records, jer smo se skupili kao drugari koji prave muziku. Imali smo mnogo svoje muzike, nismo videli baš mnogo smisla u sad, ne znam, nekom izdavanju na diskovima. Jer, mislim, po svaku cenu, jer je internet uzeo maha. I onda malo po malo nakupilo se tu izdanja, većinom naših, onda su krenule kolaboracije s raznim drugarima iz grada i ovako poznanicima, koji su želeli da se izraze na neki alternativni način, čudni. Znači imali su svu slobodu. I posle, evo, 16-17 izdanja, odlučili smo da dignemo priču na veći nivo, malo ozbiljniji. U smislu da ćemo sada da se registrujemo kao udruženje građana, napravimo statut, skupimo ljude, umetnike prvenstveno iz Niša, na jedno mesto, gde će biti studio za probe, studio za snimanje, neki kao, nešto kao Art Squad u Berlinu, nešto slično, znači prostor za izložbe, fotografija, slika, pesničke večeri, sve neki intimni koncerti za početak i tako neki onako prijetan ambijent za umetnike koji mogu da se tu druže i da se spajaju i da dele ideje i da se nekako rode neki novi projekti iz svega toga, pošto mislim da je mnogo sve trenutno razuđeno i da su svi na neku svoju stranu i da je sve to mnogo apatično deluje i treba neki boost svemu tome. Zbog toga smo i odlučili da uzmemo to stvar u svoje ruke i da napravimo tako jedno mesto za ljude koji će alternativnih shvatanja i gde će moći da se druže. Da, zapravo udruženje, ako ja to na pravi način gledam, treba da posluži kao neka vrsta barijere ili ti zaštite tog nekog, ajde da ga tako nazovem, urbanog Niša od svakojakih napada kojima su pogotovo mesta u unutrašnjosti Srbije i itekako izloženi, nažalost, poslednjih 10 godina kad smo to najmanje očekivali. Ali mislim, to nije slučaj samo sa Nišom. I u Nišu imamo vrlo malo mesta gde ljudi mogu, alternativci, znači bendovi neki tako malo čudni, da kažem, da sviraju i da izađu uopšte, jer na mnogo mesta se i pušta muzika koju mi ne, znaš, kao muzičar imaš mnogo dublje istražuješ muziku i tražiš nešto što ti se više sviđa, što je malo drugačije i kvalitetnije, i onda, znaš, jednostavno nemaš to u ponudi trenutnoj. Eto, jedino klub Feedback mogu da pomenem kao neko relevantno mesto za dešavanje u Nišu, što se alternativne scene tiče, underground scene. I to je to, ali on je za tako veće dešavanje, ali ne postoji tako neki intimni hangout koji bi mogli da iskoriste, znaš, momci da se druže. Tu bi ujedno bio i distro za naš label, znači majice, diskovi. Sve što možemo, to ćemo da uradimo. Znači, za kulturu Niša i mladih ljudi, jer mislim da je sad na nama, na našoj generaciji, da ostavi neki trag. Jer, znaš, nismo više mali, ovi stare generacije su već stare. Tako da mislim da treba jedan novi talas, crni talas, da kažem. Black Wave. Tako će se izvati nova kompilacija koja, pošto uspeh Black Planeta
je počeo sa tom prvom kompilacijom, Balkan pod radarom. A sad će... Da, tu se i prvi put tu nešto prvi put više ne... čulo da. O samom liveu. Jeste, to je u stvari iz te intimne priče s tom kompilacijom eksplodiralo, da kažem, na regionalnu, možda i širu priču. Na toj kompilaciji je bilo 27 izvođača iz raznih delova bivše Jugoslavije. I mene su bila totalno nepoznata, zato sam i nazvao Invisible Scene, jer sam mislio da mnogi ljudi zaslužuju pažnju koju nikako ne mogu da dobiju na današnjim medijima ili... Hvala vam što ste nas pozvali, stvarno jedan od retkih primjera da postoje još ljudi sa entuzijazmom što se tiče alternative, ali generalno morali smo da uzmemo sami stvar u svoje ruke i internet nam je to omogućio. Mislim, imali smo mi fizičko izdanje tog diska, nešto tu, za izvođače, nešto za poklon, ali... Ništa puno, ali ta kompilacija je dostigla jedno 15.000 downloada, 16 do sada, što je super uspeh, mislim, s obzirom koliko je to nepristupačna muzika. Da, i Katabazija se, ja mislim, možda čak prvi put na nekom izdanju pojavila. Jeste, na moje veliko zadovoljstvo, tad sam upoznao momke iz Katabazije, sad ćemo imati priliku da sviramo na Black Planet Takeover festivalu u Nišu, 20. marta. Da, to se, dve večeri, jel? Dve večeri, da. Znači, prvo veče, Skarpsi, Katabazija, Kruševačka ekipa i Figurative Theater, bend u kome ja sviram i učestvovao sam u produkciji posljednje dva albuma. A drugo veče, Brigand iz Pančeva, Nebo je crveno iz Subotice, naši super drugari iz Studija 11 i domaćini Plastic Sunday. Znači, slična priča, neki alternativni rock u sva tri benda, a prvo će biti malo avangardnija priča, odnosno malo da kažem darkerskija. Samo sam iskopao rupu u bunu.
kaži mi malo više o imenima, pošto si neka već naveo, nešto više o imenima koje se nalaze na labelu. Da. Pa ovako, label je osnovan od projekta, od, znači, Peđa Živanović, Marko Davetić i ja smo to sproveli u delo sa našim projektima Figurative Theater, Crocodile Tears i Tear Palm. E, i ja sam imao neki hip-hop projekat sa Authentic Crew, onda smo prvo stavljali naše izdanja, neke naše remikse, e, onda su krenule polako kompilacije. Na prvoj kompilaciji je bio od ovako poznatih imena Mizar iz Makedonije, ali i ostali bendovi iz Ujoči koji su bili na toj kompilaciji nisu bili ništa manje vredni što se tiče kvaliteta pesama, jednostavno nisu bili poznati, ali mislim da su sad malo bar poznati. Eto, Nebo je crveno isto tu bilo debitovano na kompilaciji pre izdavanja svog albuma prvog koji je Strava. Onda, u skorije vreme, Nikola Vranjković je objavio EP za nas. Da, to je već ono kao mnogo bitno, korak iznad, sad već imate i mainstream imena. Nama je vrlo drago zbog toga, ali hoću da kažem da su mnogi albumi se nalazili na svim relevantnim top listama prošle i pretprošle godine, jer mi postojimo nešto malo više od godine i po dana. Znači, počevši od našeg albuma prvog i drugog, bili su na svim, znači, tipa Terapija, Balkan Rock, Webzinima, na godišnjim listama najboljih albuma, što je za nas bilo fantastično, isto i Brigand, Dare, isto momci iz Niša, mladi, vrlo talentovani momci koji obećavaju, oni sad snimaju prvi debi album, nas će to da bude super. Znači, Dare je post-rock, Brigand je alternativa, mi smo tako neki industrial glitch. Žanrovski nismo ograničeni, ali insistiramo na kvalitetu. Meni da, i moramo da pomenemo... Ograničeni smo u smislu da to treba da bude nešto drugačije, alternativa, inovativno, zanimljivo, da nije prežvakavanje nečeg starog. Da, ali prava ilustracija, to sam hteo da kažem, je baš najnovije izdanje, tu Totems takođe kruševačka ekipa, dvojac koji da. Je... Avangardni duo, Zlatko i Marina, meni lično jako zanimljiv album. Nema tako nešto čega u Srbiji, mislim, bar snimljenog. I baš mi je drago što smo i tu saradnju ostvarili. Nadam se da će u budućnosti da bude još mnogo, mnogo zanimljivih imena koje će se javiti. Jer želim da to bude kao centar, kao crna planeta, ako jedna crna rupa tu na jugu Srbije gde dolaze sve energije koje će biti značajne za budućnost muzike ove zemlje. Thank you.
Planet, pretpostavljam po pesmi Sisters of Mercy. Da, da. Dobro. I šta možemo... Kao neki omaž toj celokupnoj kulturi. Možemo sad da, da kažemo ljudima da na vašem Bandcamp stranici mogu da, da skinu sva mogu vaša da dosadašnja izdanja, jel? Mogu da slušaju i da skidaju za džabe. Sva izdanja, jel? Sva dosadašnja. A ukoliko žele da nađu fizičko izdanje, jel to postoji? Ukoliko žele fizičko izdanje, neka nam, samo neka nam pošalju mail. Tamo postoji na Bandcampu i vidjet ćemo šta možemo da uradimo za njih. Pošto nemamo baš sva izdanja na lageru, ali imamo neka. A možemo i da uradimo, nije pravo. I reci mi za kraj ovog predstavljanja šta planirate, osim ovog festivala koji uskoro kreće, šta planirate još interesantnog, recimo, što se izdavaštva tiče, ovaj, da objavite u dogledu? Mogu samo da kažem da ćemo objaviti dva vrlo zanimljiva albuma u prvoj polovini ove godine. To je debut album Big Buga iz Pirota. Možda ste čuli one. Fantastičan band, fantastična produkcija. Mislim da je Nikola Vranjković producirao taj album. I baš mi je drago što su momci raspoloženi za saradnju. I drugi je band Stiptik, dugo iščekivani album. Prvenac koji će biti izdat isto za Black Planet. Znači, sopstvena režija, pošto ja sviram i u Stiptiku. Do it yourself priča. Ništa pretenciozno, ali dosta onako snažno. Da kažem, nemamo mi, znate, tu mnogo profita, ali imamo mnogo ljubavi prema muzici. I to, baš zbog toga što je toliko slobodno u odnosu na novac, je, mislim da je doprinjelo beskompromisnosti cele priče. Ja se iskreno nadam da ćemo moći da makar dobijemo izveštaje sa festivala. Da, možete da dođete. Da. Tako da pretpostavljam da će ljudi biti obavešteni i o svemu tome što nam sledi, pogotovo što je zanimljivo da eto, igrom slučaja ili namere, ali ima nekoliko kruševačkih imena u celoj toj priči oko Black Planeta, ja se nadam da će ih biti i više. Pa hoće, to je u stvari cilj da predstavimo nekako ovaj naš deo Srbije, da kažem malo južnije od Beograda i Vojvodine, da se sve to nekako... Da budemo katalizator za neku novu scenu ili trenutnu scenu, pošto mislim da su nekako stvari malo ustajale na muzičkom nebu Srbije i treba neki boost, definitivno.